Da, Čedo, vi se sećate onog, kako kažu, kao one rasprave Karadžića i Izetbegovića u Skupštini. Pa to je Pa isto jedna to isto priča. može sad da se, to To sad je isto može, jedna priča. Znate, oni čak i da je to tačno. stalno optužuju Karadžića da on najavio progon muslimana. Da. On ih moli, bre. On kaže ne kršite ustav. Ne kršite demokratske ustanove. Ne obespravljujte nas. Ili učite u rat. Ne razumem šta je problem. Vi ne sudite Albancima u Makedoniji, koji sva prava imaju, koji su se podigli da bi podelili Makedoniju. I pošaljete makedonskog ministra odbrane u Hag. A teroristu koji se pobunio protiv države u kojoj ima sva prava, obučete u listarno odelo i pošaljete ga u vladu. I vi mi pričate nešto o pravdi. Amerikanci, Nemci, saveznici. Dakle, nažalost, to je tako. Moglo je da se uradi na razne načine. Vi pominjete mržnju, mržnja je posticana. Evo, ajde da kažemo da u Bosni i Hercegovini uvek je bio sukob. Dakle, ta apostaza muslimanska, taj prelazak u drugu veru, je dovoljno toga da tu nema mir. I uvek će biti Vlasi i ovi Turci, odnosno, dok god budu živeli izmešano. Sad 95% ne žive više izmešano. I sad je ideja da se Srpska isprazni, a šta će biti sa njom? Pa evo, šta je sa Krajinom? Mesečeva kora, pusta zemlja. Nemaju ni oni da nasele. Ali Crna Gora je dobar primjer. Dakle, Crna Gora je otišla u nezavisnost bez jedne žrtve. Imali su podršku iz Srbije. Raznih. Kada su dobili nezavisnost, vređali su nas. Išli su po podignici i vikali živela nezavisna Srbija. Time su poručivali Srbima u Crnoj Gori šta ih čeka. Obespravili su Srbe. Učinili su ih neravnopravnim sa drugim narodima, od državljanstva preko jezika, finansiranja organizacija. Progonili su srpske vođe. A 2007. je Filip Vujanović rekao nikada protiv Srbije, protiv Rusije, da bi 2008. priznao Kosovo, sankcije Rusije i tako dalje. Prema našim analizama, mi vodimo, Filip Vujanović. Da, mi vodimo od 2008. izveštaj o pravima srpskog naroda, ove godine 16. će biti izdat godišnje. 2011. počinje radikalizacija. Zašto? To bi trebalo vidjeti zašto. To treba neko ozbiljno da istraže. Zašto Đukanović tada izlazi i podržava Narodni zbor crnogorski koji traži jedna crkva, jedan jezik? Zašto niko u Evropi ne reaguje na to da jedna članica socijalističke internacionale u 21. veku kaže da je cilj da se stvori državna crkva? Državna crkva. Dakle, neko to podstiče. Mi smo ovde jedna zona koja je, nažalost, duboko u NATO, duboko u zoni NATO, i ovde oni isprobavaju razne modele podjarmljivanja. Nažalost, to je tako. Zašto su ljudi, od koji su neki proveli najbolje godine u Srbiji, to radili, treba da pružimo odgovor. Nažalost, naša elita je ponovo pogrešila. Vi ovde imate od ne znam, demokratske stranke Vučića do nedeljnika ljude koji su podržavali pogrešne na izborima u Crnoj Gori. Ljudi koji mrze Srbiju. Koji mrze srpski narod. Koji glasaju zajedno s Albancima s Kosova. Zašto? Koji je razlog za to? Kako je došlo do toga?